Rekla si prva da si videla Sarine ožiljke. Sarine ožiljke? Tako je, je rekla? Ja rekla. Da, da, rekla je. Rekla je to. Pa kako nisi? Pa si rekla ovdje stila sam moradu. Ne sjećam se da sam rekla. Ali ožiljke na srcu. Devojka kaže to laž. Amneziju imam totalno. Pa imaš, jebe. A zašto ste jutro toliko nervozni? Neću da se igra. Zašto ste tako? Neću da se igra. Ona će utjeći. Sad kažem drugo, da li je dala čizme? Nisi rekla! Jesi, rekla si bodice! Prvo se stvore brani! Probali, rekli, jao, kako bi mi dobre bile. Sviđaju mi se! Šta da kaže, šta da kaže, brate? Sviđaju mi se! Pritom, Tanja je postao ovde smrzla. Da, ali Tanja si ti dala, ona se žena smrzava. Saška, je tu nama već? I na kvaru je postavila sebi. Saška, je li tako? Saška, tako je. Saška. Ja sam u odnosu na tebe divna i dobra žena. Saška, možda. I pravična. Molim, ti pričaš da ti se ne ide kući, okači mačko rep. Ugledaj mi se na gospođu Sašku. Okači mačko rep. Ona je prava, ona je jedinstvena, jedina. Jesam. Ona je neponovljiva. Jesam. Ugledajte se samo na nju i posreći će vam se u životu. Jeste. Nećete izlaziti iz reality programa, nikada. A gde si ti? A gde si ti? Ja sam u realityu i ne želim više da budem. A ti hoćeš da ideš kući? Želim da budem sa mojom porodicom. Ne ide se. Što ste tako nervozni? Molim vas, samo moment. Zašto? Evo samo. Žalio sam se za ovo dvoje, stvarno nisam ništa čuo. Ja sam šao da ne bude da ja... Tišina priča Žiža pa onda Tanja. Molim vas tišina. Ja nisam čuo. Zašto ste toliko nervozni na dan slave i to velike slave? Veliki broj naših građana slavi danas slavu i... Ovde smo dugo već zajedno, srodili smo se na neki način. Zbog čega ovolika tenzija od čim ste seli za sto? Zašto? Žiža, priča o čizmama, Žiža. O čizmama. Da, tišina, Saška. Tišina, vidimo li. Da, rekla sam, Tanji sam dala i došla je ona i probala i kaže, jao, kako bi mi bile dobre. Tople su, ja bi da ih uzmem. Ja sam bila... Stan da završi. Kako da kažem, ne mogu. Rekla si, Bog je prvo sebe. Ja sam kriva. Ja sam posrednik. Sad ću da kažem. A Tanja je bosa. Rekla sam, Bog je. Pa rekla si to. Bog stani ovdje. Bog stani ovdje. Bog je sebi pružio prvo. Prvo bradu. Pa drugima. Pa drugima. I šta je tu neobično? Pa ja ću druge da me pamatim. Izvini, daj da me ne pamatim. Šta se ne rekao? Pa daj, dala bi rekao da će... Dala je Tanja, na kvara način si ih ti uzela. Gospodo draga, čizme... Pa žena se smrzava. Sram te bilo. To nije moj sram se. Pa ona je dala čizme, pa naravno da nije tvoj. Pa tako reci. Naravno, meni je Tanja draga i vraša je ti. Ti si pokvarena, strašno si pokvarena. Ja bi joj dala da imate... Jeste, da, tako je. Sve sam što ti kaže. A šta si ti? A šta si ti? Šta si ti? Meni ne treba. Ti si jedno najobiče govora. Ajde, čuti sedmi. Pardon, pardon. Ženi, žena se smrzava. Žiža, ne smije da kaže u govnoj od televizije. Ne, ne može da se kaže. Kako izrazi. A naročito danas. Pa ti ne može da se kaže. Da stav! Zašto nervoza? Zašto? Zašto nervoza? Da. A vidi se ko je čije. Da ih ljube pripadaju čizme. Da koga? Na svakog.
svakoga ko je to... Alo, molim vas. Ti si stvarno luda. Ali ti si stvarno luda. Ali ti si dobra. Ja jesam luda. Idi po tabletice. Idi po tabletice, molim. Znaš šta si ti? Zašto daješ? Zašto daješ promazepane omladini kad oni ne smeju da piju to? Imaš dijagnozu, verovatno. Verovatno. Zašto deliš promazepane kad znaš da je zabranjeno? Kome deliš promazepane? Odakle ti promazepane? Ja pijem lekove. Zašto piješ visoko kvarijeće piti? A zašto daješ ljudima koji to ne znaš? U garderoberu, griješ torbe. Pijem lekove za upalu bešike, sam to dobila, da. Ma ne zanima me tvoje upave razne. Pa što bi tebe to zanimalo? Pa ti si jedna popuška popisa. Ajde, sad imamo da ti skakuju. Svoja glada. Koliko, koliko, koliko o tome. A unutra si jada. Koliko hoćeš da ideš kuća. Jada su unutra, jada. A ti si dobrica, tako mala. Pati se. Ja želim da odem svoje dete. A oni, neka se jebe. Miđo, može tamo. Jebi se ti. Ne dozvoljavam. Onda sam dobra Milka Šešeljica. Ne dozvoljavam. Onda sam izgleda kriva. Ja to nisam rekla. Ne, ne mogu. A ja to nisam uradila. To sam kriva. Ja sam već poklonila Tanji. Znači, pola krivice snosim ja. Milice, nemoj da se žestiš. Staša, nemoj da se žestiš. Pa ja samo primećujem. Tanji, ja ću Tanji druge da nabavim čizmice. Treba da bude pravedno. Ali si ti dala žiža. Tanji, ona Tanji pripada čizme. Žena se smrzava. Sinoć je kolotala. Noge su joj se smrzove. Milane, Milane. Milane, ovdje daj mi ja riječ, a ne ti mi. Ne, ne, da je kažem, samo da ponovim. Rekli ste i ti, Staša. Evo, ustala. Završim. Evo, izvoli, Tanja, izvoli. Prvo, jel mogu da dobar dan svima i želim da čestitam slavu svima i pogotovo ljudima iz moje ekipe. Naravno, imena ne spominjem. I upravo ovo je dokaz da ove čizme treba da vam govore da mi pošaljete stvari. Vlado, molim te, imaj milosti. Drugo, budžet. Ja sam uvek zadovoljna. Želim da se zahvalim Mići što se setio o meni, Viktorija, ali vi znate da ja ne pravim problem. I upravo sam na ovom mestu naučila dosta o novcu i sigurno ću se ponašati drugačije kada izađem napolje. Treće, šifra čizme. Ja stvarno nemam obuću, a ni odeću. I Milica je... To nije počelo s čizmama. Samo malo, to je počelo sa hranom. Znači, Milica me zamolila da odem da kupim tu nešto hrane. Ja, naravno, mrtvo umorna sam otišla u taj dis, kupila to i rekla je delit ćemo. Ja sam bila gladna, a inače nisam često gladna, zamolila sam je da mi da nešto od toga. Ona je rekla, ne, ja sam to kupila. Naravno, ja se ne nastavljam oko toga. A pre toga je zamolila Sašku da napravi klop, seći se Mikiju. Saška je naravno rekla, boli me uvo. I ona je rekla, ja ne mogu da razumem da neko ne može da podeli hleb. Tako da, to što ti pričaš, jedno pričaš, dozvoli. Drugo misliš, treći rad. Ovo je meni, govoriš, ja ide Mikiju. Koje si probala. Što ti nisi Mikiju napravila da jede? Što nisi napravila Mikiju da jede? Što nisi napravila? Čisto sam u mesni nare. Nisi mu dala. Da sam ja na tvoj mjestu, ja bi čizme koje su nekom poklonjene onako od srca rekla, u super su, evo ostavljam ih ovdje. A što nisam bila kod tebe? Pa zato što sam bila kod tebe, zato što si dovoljno poklonjena. Ja vas sam grizila. Pa nisi ih izula od onog dana. Žiža, žena nema zete čizme. Ja sam pola kriva, što nisam rekla da sam već poklonila. Znači, ako se išta, ali ti si rekla Tanji daješ čizme. Jasno i glasno, ona je to čula, ona to zna. Nego se pravila luda. Ja sam išta učila, da pola krivice. Samo krivice. Samo krivice. Samo krivice. Tišina, stani malo. Stani malo. Stani malo. Ošte, stvarno da držiš da ponov vadi sisa odnoš, to da radi. Onda tišina. Ja ne volim te za nešto. Ja se izvinjavam što nisam reagovala. Rečima. Ja sam već poklonila. Stvar je u grabežu.
Ima naš jezik, ima divne reči za to. Nabavit ću ti nove. Ma ne treba mi, znači... Pa ja hoću! Ponovo pozdrav za moju ekipu, znate koliko volim da se ovo... Ima! Meni stavim sebi čizme, sve želim da daje. Zaboravite čizme. Ona ne ume da deli ni hranu, ni osmeh. I to je meni dovoljno za ceo život. Hvala. Gospoda draga, da Žiža nije škrta... Ali ja sam to uvek govorila, a ti ne možeš. Ja sam tebi rešila da postanem gospođa Nega. Ja sam tebi šaliva. Pa rekla sam da sam poludila. Šta ste vidjela sa kratom? Bilice, juče to! Ona mi je gledala i ja se žalim da... Pa hoću kući! Bilice, nek ti kaže Mića, evo! Nek ti kaže kako se ide kući! Kako se ide kući! Ne maš me! Ispod stola! Samo poklonima. Milica je juče dobila, na primjer, samo kažem, taj najveći budžet, nemam nikakav problem s tim. Nije najveći budžet. Čekaj, bre, čoveče! Šta ti je? Neistina je. Znači više od mene. Jeste, kupila mi je dve kutije cigareta. Velika je razlika. Znači toga rekla je, poklonila sam ti. Juče sam joj ja vratila za te dve kutije cigareta. A ostalo? Šta ostalo? Pa još sam ti kinte dala. Pa što ne kažeš kad te pitam? Znači ja sam došla kod tebe, ti uopšte ne ti, ne, nego se ti hvališ time da si ti dobra, izvini, da si ti, da. Kome se hvalim, kome se hvalim? Svima. Reci, svima. Svima. Nemam pojma, to je njena. To je njena. Da se brineš tako za Mikija, što mu ti ne spremiš, idi tamo kod njega. Te što ti meni imaš da kažeš? Pa idi, idi tamo, ako ćeš jebi se sa njim. Danas ću da sprema se, vidi da si sprema. Tišina, Sanja ima reč. Moram je htela se nešto da kaže. Ne, pitala sam Milicu koliko je dužna para, Tanja njoj ja ću dati. Zrade bude sramota. Idem kući. Ideš na Limburgljane. Ja ne mogu da verujem da žena ima toliko godina, da se tako ponaša, ima decu. Ja ću da ti kažem, bednice jedna, gnjido jedna, sakri se ispod stola i čuti. Čuti bre, sram te bilo. Sram te bilo, žena se smrzava. Ajde bre, ajde bre, sram te bilo. Da su svi kao ja, da su svi kao ja, bilo bi divno. Bilo bi divno. Ja sam mnogo bolji čovek nego ti. Ti si u duši sićuša. Ovo licka si, ovaka si, evo ovo licka. Toko sto. Inače, Marge, tači. Ti imaš problem. Jeste, ja imam problem. Ne znam samo ko ima problem. Ne znam ko ima problem. Kada neko ima nešto, ti imaš problem. Ti bi sve da zgradiš. Ali ja sam iskrena. Ja sam iskrena, ja kažem. Za ovim stolom sve. Ovako sve da zgradiš. Ko si pokvarana i došla. I zla. E, znači, ja sam zla. Ne mogu da te gledam i oči u koću. Nisi, dobro. Ne moraš da te gledam. Zato što si oličenje najlošije što može žena da ima. Sve sam ja najlošija. A poliraš se od društva do društva. Od kreveta do kreveta ideš. Od osobe do osobe. Sve te prati. Milice, tako. Žene, ovo, znači da sam ja bila značajna. Čim ti mene praviš? Alo, Milice. Čim ti mene praviš? Milice. Bravo na moje mišlo. Odiše. Tako se Milice ne ide kući. Tako se kući ne ide. Evo, bravo Mića. Sam rekao. Kako se ide kući? Kako se ide kući? Bravo! Kašio, kako se ide u kući? Kako se kući ide? Pa to znate vi izverzirani. Ja nisam izverzirana. Kako se ide? Ja kako se ide? Koji nije izverzirani? Meni kad se oni kuća pukne šavarčinu, nekako se razume. Znači ja nisam otišla kući namirski zato što sam tela, nego zato što sam zrekla Golubovićku. Ja sad očinim kući i čutim. I čutat ću do kraja. Tako se ide u kući. A ne to kao ne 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 ne. Tako se ne ide kući, Milice! Tako! Hvala vam!
kašu. Ja nikada ne mogu. Ja neću, neće hoće vas da mi ne piše. Ja nikada. Zna ona kako se. Gospodo draga. Ja nisam pravila muda. Alo, ona se pravi muda. Gospodo draga, samovoljno napuštanje sastanka izaziva određene financijske sankcije. Nemoj da bude problem kad stigne kazna, pa onda kuku majku i sam mene gon. Znači, znači, gospodo draga, sastanak treba. Neka kasne, nije važno šta je tema. Svi koji su... Pričamo o temu. Vi nametnute temu, vi nametnute temu. Da pričate svaki dan, ne da čizme ukrala, ne da nikom ništa čao. Pa nema veze, i mi slušamo druge priče koje nas ne interesuju. Gospodo draga, gospodo draga, samo molim vas, samo moment. Ja pročitam pismo, na vama da držite pisma. Pa nije problem to. Vi se držite pisma, a ne ja. Vi pisma... Gospodine Žiža, ustala popola 100, daži do znanja da se smirite. Vi ste napravili kontraefekat. Vi ste novo tenziju. Bez potrebe. Tišina, reži. Zašto, Milice, nikad nisi bila takva? Pa zato što mi došla što se da boji da ide... Ja sam priznala pola krivice. Zašto, pa zašto ste divni? Pa nema veze sa tobom, bre, ti si dobra žena, bre. Tri, ja su ja digli. Ja želim da budem zla, pa ali tu se ne vidi. Pa stavim da završi žene rečenicu, brate, Milice, da završi pola danica za ženska glava. Nije ona tako. A stavim završi da završi možda... Ne, ustajite, ne ustajite, vratit će se vas. Što je jebi tamo? Ne ustajite, pa sutra slušamo. Pa ne znam zašto. Rekla sam svoju grešku. Uzela je žena čizmice. Pa te čizmice ne vrede više od naših odnosa. Ne radi se čizmicama, radi se o gestu. Bolas, primam krivicu ja. Sto puta ti kaže, molim te, čuti, meneš. To sam vam rekla. Ali digli ste tenziju nekako. Zato mi je krivo. Čuti, bre. Alo, bre. Gde se ne obraća? Zašto tolika tenzija? Ti što razbijaš? Pa te čizmice ne vrede toliko. Pire, da se digne tolika tenzija i da pola stola nema za stolom. Slava je danas, ajde malo se, pa ne može ni to. Ne može da se napušta sastanak, nije završen. Ali nije to tako. Sedi, Žiža, ne pomeraj tu, naravno. Sastanak nije završen, javlja mi šef. Vođa. Javlja da sastanak... Izvolite na mesta! Na mesta! Mi nismo doručkovali, brate, Miliš, da će sastanak... Ja nisam zakazala. Vođa je zakazao. Zvono je bilo, pismo je tu. Naočare su tu. Razbio je čašu, evo ti. Ne, ne, nije važno. Važno je vrlo, jer to Mića nikad ne radi. Počistio je za sobom. Ne znam čemu tolika te... To su neki nedašišćeni računi od pre.